Pretpostavljam da se svi spremate za... najluđu noć u godini. Pa vam zato neću oduzimati danas previše vremena. Bavit ćemo se isključivo neozbiljnim temama. Kako je nova godina i vreme darivanja poklona, rešila sam da vam poklonim jedan ovogodišnji rezime i jednu novogodišnju anketu. Pa da krenemo prvo sa opraštanjem od 2019. godine. Pošto je 10, krajnje precenjen broj, spremili smo za vas top 9 stvari koje su se desile u Jagodini ove godine. I krećemo. Na mesto broj 9 stavljamo rusko groblje i novu trim stazu. Ljubitelji džoginga i vežbanja po svežem vazduhu dobili su stazu dugačku oko 900 metara, kao i nove sprave za vežbanje. Zatim idemo na mesto broj 8, prodaja jagodinske pivare. Ove godine pivara je verovatno zauvek otišla u nepovrat. Ali ne brinite, neću ponovo da pričam o pivari. Zato se odmah bacamo na mesto broj 7 i Animator Fest, koji se dešava svake godine, ali ono što je bilo drugačije, a rekla bih za pričanje, je Animacikl, koji se provozao našim gradom bacajući animacije po ulicama i zgradama. Na mesto broj 6 stavljamo Bora Čorbo, premijerno izveo pesmu o Ivici Dačiću. Dobro, to baš i nije moralo da se dogodi. Na mesto broj 5, đaci prvaci posle 15 godina ponovo dobili jagodinski bukvar. Jagodina od A do Š u Kanc novom izdanju. Što se tiče mesta broj 4, prvo moramo spomenuti rušenje stare velike sale, koja se doduše dogodila krajem prošle godine, ali i polaganje kamena temeljica za novi kulturni centar. Pa vidjet ćemo šta će biti sa tim. Kad smo kod pozorišta, odmah idemo na mesto broj 3 i novo nastalu pozorišnu trupu, treću po redu u ovom gradu. Pa neki mi se srećom. Mesto broj 2 definitivno zaslužuje gospodin Jovan Šamicić, koji je ove godine seo na planetu na ulazu u Jagodinu, gde mu je odavno i bilo mesto. A sada, na prvo mesto stavljamo tuš. Ne, ozbiljno, tuš. U ribaru, svečano otvoren tuš. Šalim se, naravno, neću staviti tuš u njivi na prvo mesto. Na prvo mesto stavit ću svoju emisiju sa Elanom. Iz jednog prostog razloga, a to je zato što mi se može. Ukoliko vam ove informacije nisu promenile život do sada, sasvim sam sigurna da neće ni sada. A vi se potrudite da 2020. godina bude uspešnija, zanimljivija i lepša za opisivanje. Želim vam srećne praznike i lep provod večeras. Gledajte nas i u sledećoj godini. Anketa. Šta biste želeli Jagodini za novu godinu 2020? Pa sve najlepše. Sve najlepše. Sve najbolje. Sve malo tolje. Samo ovim putem nastave. Malo više obraćanja pažnje na mlade. Ovo je autobus malo da bude jeftiniji, da bi nama malo lakše ovaj život pao. Sredi centar. Želim da opština bolje čuva one životinje tamo, u vrtu da ih bolje hrani. Da se vrati svojim korenima koje je moguće rekao. Bude voda, to što je želeo. Da to bude onaj grad gde smo odrasli. Puno zdravlja. To što najteže, a ne. Da onaj medved jedan bude zdrav koji je bio bolestan. Pa da Zološki vrt dobije jagore jer on zna da trči i da pliva. Da imamo civilne aerodrome. Pre svega jedan regulisan saobraćaj. Slobodne trotoare i obeležena parking mesta. Da narod može da izabere Elana sve što želi. Promena. I što im je ponuđeno u svom ugovoru koji su dobili u svom poštanskom sadnočinu. Zatvoren bazen. Da smo mogli da plivamo. Jagodinska pivara krene ponovo da radi. Da plivamo. Da bude jednostavno Pompeja. I da plivamo. Da na stranište na Poljanče, tamo gde je Poljanče, da se stvori neki park. Jagodini želim po svega ulično osvjetljenje, rasvetu koju nema. Da možda na pedagoškom fakultetu se otvori još jedan smer koji se zove fotografija. Pa eto nekih dešavanja, možda nekih koncerata, nekih humanitarnih akcija i toga slično. Fali nam svirka. Posle 12. Koja neće,
u 1.15 da se pretvori u narodnjake. Volela bih da Jagodina ima više mesta gde mladi mogu da stvaraju, da budu kreativni, da budu srećni, da pokažu to. Mi jadnici koji radimo do 12 sati nemamo gde da odemo kad završimo s poslom. Želim se vidjeti poviše su od 20-30. Predsednik ostane isti što je bio. Ja želim Jagodinu i sebe, brate, jer ja najviše volim sebe. Ja želim svima po jednog džuke. Da se mladi ljudi koji su izbegli iz Jagodine zbog sveukupne situacije u Jagodini vrate Jagodini. Tu živi zdravi svi. Dobro, ja želim. I opet da dava par. Živ predsednik 100 najbolji. Godine. Najbolji u Jagodini. Gde će da se vidimo doveče? Na Plusu ili na Jagodini? Da malo živimo. To je na internetu će da bude. A, pa imamo i televizor. Nemamo internetu, u Crnoj Gori niko.